vas neko u selu ili porodičnoj kući dočeka muzikom i širom otvorenih vrata, budite sigurni da ste dobrodošli i da ćete planirani posao uspešno obaviti. U to smo se uverili i mi, boraveći u selu Bačevici nedaleko od Boljevca, kada nas je na samom ulazu u selo ispred svoje kuće u narodnoj nošnji sa frulom u ruci dočekao Nebojša Paunović, dugogodišnji vođa folklorne sekcije ovdašnjeg kulturno-umetničkog društva koje, nažalost, više ne radi. U vedrom duhu smo započeli priču o Bačevici. Tako ćemo je i nastaviti, i to u porodici Todorović, u kojoj živi čak pet vitalnih generacija. Od četvorogodišnje Mile do njene 86-godišnje Čukun baki Ljubice. I ne samo da su zajedno, već se i odlično slažu, a kada je najmlađa snaja u kući Danijela skuvala i poslužila kafu, svi su bili za istim stolom za kojim je, čini se, glavnu reč vodio Milin brat Ognjen, koji je hteo da nam pokaže šta je do sada naučio kao predškolac u seoskoj osnovnoj školi. U korpici male mice crvene se, papričice parada, isrumen zreo, krompirić i pasulj beo. Gricne mica papričicu, pa od bola jako vrisnu. Jao, jao, peče, seče, dajte vode, brzo reče. Domaćine, koliko se danas sluša reč najstarijeg domaćina u kući i u porodici sa pet generacija? Pa sluša se reč starijeg i poštuju se stariji, ali se više sluša mlađi nego stariji. Tako je vreme danas. Danijela, da li je teško biti najmlađa snaja u porodici sa pet generacija? Pa nije teško. Nije teško. Najmlađi mora da sluša. Slušaju i stari, mladi, tako da nemamo problema. Prijetno nam je bilo među Todorovićima, ali je valjalo raditi jer se u Bačevici imalo još mnogo toga videti, snimiti i zabeležiti. A dani su još uvek kratki, pa je trebalo i požuriti do sledeće stanice i sledećih sagovornika. Bili su to đaci i nastavnici izdvojenog odeljenja osnovne škole 9. Srpska udarna brigada u Boljevcu. Škola u Bačevici izdvojeno odeljenje ima 4 đaka, od toga je jedan u predškolskom razredu, jedna učenica je u drugom i 2 đaka su u 4. razredu, stoga danas ovaj 2 su i opravdano odsutne jer su se razboleli. Da li je teško raditi sa tako malo đaka? Ja bih iskreno više volela da ima puno dece, pre svega zbog druženja. Mislim da to deci najviše nedostaje. Inače, ja sam radom ove dece zadovoljna. Imamo dosta vremena za rad, dopunske dodatne nastave takođe možemo da organizujemo onako kako nama to odgovara i koliko i vreme dozvoljava. Iskreno zadovoljna sam ovom decom. Kakvi su đaci? Đaci su odlični, odlični i ponekad vrlo dobri, ali jako vrlo dobri. Da li se roditelji interesuju za uspeh svoje dece? Da, također sam zadovoljna izlaskom u susret roditelja. Imamo i otvorena vrata, znači kada roditelji mogu da dođu i razgovaraju o svemu što ih interesuje, zadovoljna sam. Kakav je odnos sela prema školi? Selo nam takođe dosta pomaže, imamo i ambulantu, takođe i mesnu zajednicu, uvek šta god je potrebno, razgovor, bilo koji savet, saradnja, uvek nam izađu u susret. Koliko dugo radite u seoskim školama i kakva je prohodnost te dece dalje? 7 godina radim u seoskim školama, ovde u Bačevici sam 3 godine. Kakva je prohodnost? Mi se ovde trudimo da sačuvamo taj vedar duh i ne dozvoljavamo da uslovi rada budu kamen spoticanja u našem radu i u budućnosti, tako da deca uglavnom zadržavaju ovaj uspeh i kada odu i dalje. Kada završe škole više, visoke, da li se vraćaju u selo ili ostaju u gradu? Vidite, kada sam razgovarala sa decom, uglavnom žele da se vrate. Prosto vole da nastave tu tradiciju roditelja i imaju velike planove što se baš uglavnom tiče poljoprivrede ovde u selu.
I dalje smo sa bačevačkim osnovcima, koji su toga dana imali i čas engleskog jezika. Hello, what's your name? I'm Maria. Thank you, goodbye. Goodbye. Gospodine Glaviniću, koliko ovakvih škola nedeljno obiđete, koliko đaka imate u njima? Pa četvrtkom sam ovde u Bačevici i Dobrom Polju, a preko nedelje ostalih dana sam u još 6 sela u okolini Boljevca. I ima oko 50-ak đaka sve ukupno u svih 8 sela. Kakvo interesovanje je dece i roditelja za učenje engleskog jezika? Pa moj utisak je da ih poprilično interesuje, s obzirom na to koliko su aktivni i imamo dosta zanimljivih vežbanja, tako da ih to i navodi na aktivan rad u toku časa. Napuštamo Bačevačku osnovnu školu, ali ne i ovu zgradu u centru sela, jer se u njoj samo na drugom ulazu nalazi i seoska ambulanta, jedna od najznačajnijih ustanova za ostarela srpska sela. Doktorka Nataša, koliko ovakvih ambulanti nedeljno obiđete i koliko pacijenata u njima otprilike ima? Obilazim 11 seoskih ambulanti i u svakoj ima oko 30-ak pacijenata. Uglavnom se radi o starijim pacijentima koji ili nemaju prevoz do Boljevca ili žive sami i onda ih obilazimo po kućama, kućne posete. Na što se najčešće žale? Najčešće se žale na srčane tegobe, na visok pritisak, na bolove u kostima, u kičmi. Tako. Kakav je odnos sela prema ambulantama? Dobar je. Imamo dobre uslove, toplo je u ambulanti. Vole ljudi da dođe doktor u selo. Ima li neki specifičnosti koje ste zapazili na ovom terenu? Pa uglavnom hipertenzije, visok krvni pritisak kod ljudi. Osim pregleda, određivanja terapije i izdavanja uputa u seoskim ambulantama Boljevačkog doma zdravlja, sprovodi se i integrisani zdravstveni informacioni sistem, po kome su lekari u mogućnosti da sa lica mesta, odnosno iz sela, u prisustvu pacijenta zakažu pregled u drugim medicinskim ustanovama. Zbog toga, ali i zbog posvećenosti doktorke Nataše poslu i pacijentima, o njoj i ambulanti u Bačevici govore samo biranim rečima. Svaka čast. I lekarima koji dolaze, i čoveku koji je ovde. Mislim, naše sve odavde, ali svaka čast. Uvek. Uvek hoće da tu služi i uvek može da bude sve. Svaka čast, pojedinim doktorima mnogo su dobri. Dolaze, završavaju posao. Na vreme dolaze, na vreme i tako to sve. A kada su zdravi i orni za posao, meštani Bačevice su najčešće na svojim njivama, u štalama, torovima i oborima, imajući u vidu da se najveći broj njih bavi poljoprivredom, konkretno stočarstvo. O tome svedoči 7 laktofriza, odnosno bazena za rashlađivanje i čuvanje mleka do isporuke, dodeljenih velikim proizvođačima mleka u ovom boljevačkom selu. Prvo ste isporučili mleko, koliko je bilo u bazenu i od koliko grla stoke to ima? 245 trenutno, inače ima malo više, ali sad sam ostavila jednu kantu da sjedim. Od koliko grla je to? Od 8 grla, što muzem trenutno. A inače koliko ukupno? Imam 13 grla. Da li se isplati proizvodnja mleka danas? Pa, isplati se. Kad se radi na vreme i kako treba, on se isplati. Je li ima dosta posla? Ima. Posla ima i previše. Ima. Je li imate dovoljno zemlje da biste... Ima zemlje, ima, ali nema radna snaga. Znači, ja sam sama u štali i plaćam jednog radnika koji mi pomažu ujutru 2 sata i popodne 2 sata. I kad na kraju podvučete crtu, ima li šta da ostane? Pa vrlo malo, vrlo malo staje. Tu je koncentrat, tu je osemenjavanje, tu je lečenje, tu vitamini za krave, tako da vrlo malo staje. Ima li subvencije države? Po tome i da ne pričamo. Sad kako daju 2000 po hektaru, znači manje više sramota. I dalje smo u centru sela gde se nalazi jedina seoska prodavnica, omiljeno sastajalište meštana Bačevice u ranim jutarnjim, kasnim popodnevnim pa i večernjim satima, odnosno po završetku poslova na njivi i u kući. Prodavnica mnogo znači. Da ne bi bila prodavnica, još gore bi bilo. Jer u svako selo se zatvorili u Dobrujevcu i u Dobrom Polju i u Vrbovcu. Jedino ovde što ostala još, ali valjda će ostaje i dalje.
Napuštamo centar sela i putem prema Boljevcu vodimo vas na imanje poljoprivrednog gazdinstva Desimira i Milomirke Bogosavljević, koje se, kako reče domaćica, kao i većina domaćinstava u Bačevici, bavi svaštarenjem u poljoprivrednoj proizvodnji. 10 krava, 8 u stvari su baš staromuzne krave, ove su dve mlade junice, ovih 4 teladi. I tako imamo ovaca, svinja za naših potreba, eto. Kakvi su uslovi, može li se od ovoga živjeti? Pa, vrlo teško, vrlo teško. Da, samo da preživljavamo, a baš da se živi ne može. Život je znači ići na more, ići u banju da imaš od toga, baš ne može da priuštimo. Za ovoliko stoke treba i dosta hrane. Imate li dovoljno zemlje da bi proizveli sto? Zemlje ima, ali je eto, nafta skupa, pa stara mehanizacija, pa sve to. I teško se postigne da sve to uradiš. Sporo, tako reći. Koliko vam znači to što ste van sela, van naselja? Znači puno to, zato što ima širinu, pustimo krave na pašu, ovce, sve mnogo bolje. I za nas i manje hrane, one same pasu i ne čistiš za njima i njima je bolje i nama je bolje. Kakva je mlečnost i šta sa mlekom dalje radite? Pa trenutno evo imamo ovih teladi pa ne dajemo, znači davali smo Niškoj mlekari do sad. Išla sam i sira pravim, idem i na pijac i tako. Osim stočarstvom, ratarstvom i povrtarstvom, Bogosavljevići se bave i vinogradarstvom, i to na tradicionalni način i za svoje potrebe, a o vinogradu brine najmlađi član porodice Dejan. Od kad sam se ja rodio ovde, tako su radili moji, znači na čokotu, na špaliru. To je, na špaliru je veća površina, a vidite ovde je to malo, pa bi se to trebalo sve razorati ponovo i da se to dosadi. Sad mi tako je trenutno kako je, malo je teže za obradu zato što se to sve radi ručno, znači to su čokoti blizu jedan drugog. Da je na špaliru normalno bilo bi moguće da se to radi mehanizacijom, međutim ovo je ovako, tako smo navikli, eto radi se, nije problem. Proizvodnje za sopstvene potrebe ili na tržište? A da vam kažem, ovde se dosta pije, imamo prijatelja kad su slave i svrate ovako ponekad, tako da nije dovoljno ni ovako za sopstvene potrebe, tako da ne, za tržište nije. Poklonimo ponekom tako po litar dobrom prijatelju i to je to. Ma čovek, ima li još tvojih vršnjaka ovde na selu? Pa ima dosta i mlađih na selu i da vam kažem, radio sam, dosta sam bio u gradu, sam radio 5 godina i zaključio sam da ja, i radio sam za razne firme i zaključio sam da ja u stvari radim za neko tuđe bogatstvo, a ne za svoje. I onda sam odlučio da se vratim na selo, tako da uz malo više rada i truda, ali barem znam da radim za sebe, a ne za druge. Sa južne prelazimo na severnu stranu Bačevice, gde se na početku sela iz pravca Zaječara nalazi mini farma krava, ovaca i koza, porodice Dragana i Jadranke Ljubenović. Gospodine Ljubenoviću, puna štala krava, pun tor ovaca. Koliko ukupno stoke imate i kakvu proizvodnju od njih ostvarujete? Pa sa proizvodnjom vrlo slabo ide, mleko ne nosimo jer nismo u mogućnosti, nismo blizu sela. Tako da neko tele tako nešto, inače sa mlekom to nosio sam ranije, sad smo daleko dok Imlek hoće da to bude mlekara u selo, da ovo, mi nismo to u mogućnosti, tako da teško ide s tim. I u čemu vidite ekonomiju vašeg poslovanja? Ne znam, ni u čemu skoro. Skoro da ni u čemu. I mnogo teško ide i ne znam dokle će ovako to. Ni ja sam ne znam. Nekad su bile zadruge, šta bi vam značilo da imate zadrugu u selu? Pa mislim da bi mnogo značilo da ima. Da ima neka obezbeđena cena, da znamo šta radimo i da to bude sigurno nešto. Inače ovo ništa nije sigurno. Ko kako određuje cenu, tako i to je to. Malte ne džabe je sve, ali... Subvencije od države, da li nešto koristite? Imamo nešto. Što se zemljišta tiče i imamo malo umatičenih krava, nisu baš sve umatičene i to.
ove sitne nisu ni ništa umatičeno nije. I tako. Ima li mladih koji će nastaviti proizvodnju? To ćemo da vidimo, teško. Rade meštani Bačevice i to sa zadovoljstvom, reklo bi se, jer skoro da nema kuće bez dvoje, troje pa i više mlađih od 40 godina koji su ostali na selu i poljoprivredi. Upravo zahvaljujući njima selo je živo i ima budućnost. Omladina ima dosta, samo što neće da se žene. Ima dece, ima 4 deteta su trenutno tu u školi. Ima mali, ali još nisu stigli za u školu. Ali ima dosta koji nisu oženjeni. Čime se mladi najčešće zabavljaju u školu? Pa čime? Pa tu fudbalom, zberu se uveče, igra se, popiju po neko pivo, neki sok, igra se fudbal i tako. Koliko selo brine o mladima? Ima li gde da se okupite, da sednete? Pa imamo tu jednu prostoriju gde u zimskom periodu gde se okupljamo i tu se šalimo, igramo karte i tako. Kakva je perspektiva sela po vašem mišljenju? Pa, kako da kažem, nije dobro. Može mnogo bolje, ali sad šta je tu je. Ne zavisi mnogo od nas, više od države. Koliko država čini za selo i šta bi trebalo da učini više od ovog što sada čini? Pa više, šta ja znam, recimo da se poveća cena recimo mleka, stoke i tako dalje, da bi mogli ljudi, narod, seljaci da obrću neki dinar, da opstanu. U takvim uslovima da li bi se mladi više opredeljivali za selo? Pa ja mislim da da. Iz školskog dvorišta i sa asfaltiranog terena za male sportove vodimo vas ponovo na periferiju, tačnije na proplanak iznad sela sa koga se Bačevica vidi kao na dlanu. Tu nam je dobrodošlicu poželao predsednik mesne zajednice Darijan Paunović. Bačevica je znači udaljena na 14 km od Boljevca, živi oko 300 do 350 meštana. Znači, bave se isključivo poljoprivredom, stočarstvom, žive delimično ljudi ovde i od prodaje ogromnog drveta, što je za nas jedina para posle stočarstva. Imate 7 sabirališta za mleko, kako bi se reklo. Da. To znači da ima i dosta stoke. Ja mislim da naše selo broji negde oko 220 grla muznih. Imamo, znači, 7 otkupna mesta. I mlek otkupljuje. I tako, znači ljudi sa cenama nisu baš zadovoljni, cenama mleka, zato što variraju. Tu mi ništa ne možemo pomognemo. U školi samo 4 deteta. Nekada je ovde bilo mnogo više stanovnika i mnogo više dece. Jeste. Pre 30-40 godina na zadnjem popisu bilo je oko 1300 meštana. Znači, sada ih ima negde, rekao sam vam, znači, oko 350, da je za 40 godina izumrlo 1000 Bačevčana. I svuda, kao i u svim selima, znači, je vlada ta bela kuga. Mi radimo na tome, omladina je ovde ostala na selu, da se ako možemo, da opstanemo, da su naši preci. Kakvi su uslovi života, kakve su komunalije, snabdevenost? Pa ovako, ne mogu da kažem da su dobri. Pre 3 godine smo uveli bežični internet, koliko toliko da olakšamo ljudima vezu sa spoljnim svetom. I trudimo se i da dobijemo pokrivenost mreže, nemamo signala za mobilnu telefoniju, da bi postakli mlade ljude da ostanu na selu, a ne da žive u gradu ili tamo negde da nešto rade protivzakonito. Put za Boljevac je izuzetno dobar. Do nekog mesta. Prošle godine smo uradili put za Zaječar, mislim do Vrbovca, posle toga je naravno regionalni put, ovaj stari put za Zaječar. Atarski putevi, radili smo ih buldožerom, ali nismo nasipavali, što je izuzetno loša stvar za naše meštane. Dokle to ne budemo uradili, to je nama jedan isto cilj, da u narednom periodu to završimo. Osim u kući i mesnoj zajednici, aktivan je Darijan i u seoskoj lovačkoj sekciji. Imamo 19 članova, znači lovačke sekcije Bačevica.
funkcionišemo vrlo dobro i imamo na terenu imamo divlju svinju, bogato, srnu, bogato lovište isto. Zeca imamo, u stvari zeca nemamo, imamo u opadanju, znači nema zeca. I što se tiče predatora, vuk, lisica, šakal, mačka je povećano u proteklih 3-4 godina. Koliko ljudi je nestalo, čudno da, znači mnogo ih ima. Šta preduzimate na suzbijanju predatora? Pa organizuju se hajke, jamarenje uz pomoć lovačkog udruženja Boljevac, koji inače nama izlazi u susret po bilo kom zahtevu i mi njima isto takođe uzvraćamo i toliko. Ima Bačevica budućnost, ali i bogatu prošlost u kojoj se u selu, kažu najstariji, nekada živelo bedno, ali i mnogo opuštenije nego danas. Bilo je to vreme, svadbe i veselje nije za jedno, za godinu dana sigurno bilo u selu 10 svadbe. A sad nema svadba za godinu, za 10 godina. Bilo je svadba, bilo veselje, bilo i granke, bilo se deljke, tako zvane. U Bačevici zvali su obišće, a u Doropolje zvali krake naš. Sakupaju se žene uveče tamo puno, pa predu ili prete, tako zvane. Sad kod Orupolje, to je do 12 sati se. Posle kuva se kukuruzna zrna, onda daju, jedu se zrna, pije se vino i granka posle tako. Bilo je narod malo veseliji naš, slobodni. I tako, kaže deda Ilija, red posao, red druženja i zabave, a sve to uz pesmu, igru i mnogo manje briga nego danas. Mnoge od ondašnjih pesama su se izgubile, ali su one najbolje ostale do današnjih dana. Mandra mja kukrpa mura, mandra mja kukrpa mura, mandra mja kukrpa mura, manka cašlim badangura, mandra mja, draga mja, no mašćivka njama flat. Mandra mja kukrpa mura, manka cašlim badangura, mandra mja, draga mja, no mašćivka njama flat. Muzikom smo započeli, muzikom i pesmom i završavamo priču o boljevačkom selu Bačevici u kojoj, prema jednom od poslednjih popisa stanovništva, živi 50% Vlaha i 42% Srba, mada svi koji ovde žive danas govore vlaški i za svoje selo kažu da je vlaško. Bilo kako bilo, reč je o selu vrednih i naprednih meštana i dobrih domaćina koje krasi duh porodičnog života, ali i vedrina i gostoprimstvo, koje se osjeća u svakom domu i na svakom koraku.